Odavno je poznato da bavljanje politikom u Srbiji znači egzistenciju, pa čak i enormno bogaćenje, te se otuda ne treba čuditi tome što principi nisu na prvom mestu, ističe novinar Srđan Škoro za emisiju Bez ustručavanja. Vama je prirodno da neki mlad čovjek, predsjednik omladine DS-a, ode u SPS. Posle svega. I sad pazite, onda se neko postavi pitanje kako je moguće da se rasformira omladina. Kako je to sad pitanje? Znači, tu nema pitanja. Znači, logično. Posle toga to je logično da se desi. Znači, ili neko pređe. A oni shvataju politiku da je to nebitno, jer on rešava svoje probleme. I oni svi preko politike, da li je to pitanje stranke ili je pitanje lično, ali povezane su te stvari. I ti ulaskom u parlament rešavaš sve svoje pitanje. Znači, uzmeš prostoriju u centru grada koji vrede 3000 evra mesečno, ti plaćaš 100 evra, tu ti lepo, prijatno dolaze ti ljudi, ovde 1000 evra, tamo dobiješ 3000 evra po glavi poslanika, divota Bože, dolaze ti u skupštinu. Život jedan, život. Znači, mi smo napravili da je cilj biti narodni poslanik. Nije važno za koga. I onda krenu ovo u samostalne vode, onda se obično posvađaju, pa što to sve nije bilo normalno i nije bilo realno i znalo se kako će se ispraviti, onda postane samostalna grupa, onda ta samostalna grupa se pogađa u zavisnosti za koga treba i gde su u kom odboru za određene glasove i svima lepo. A umeđu vremenu Srbija propada i građani je masovno napuštaju, zaključio je ovaj novinar.